Pitanja iz oblasti katastra. Slaviša Tomović je načelnik službe katastra nepokretnosti u Zemunu, Republički geodetski zavod. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Procentualno, ali vi to dobro znate, najviše pitanja tokom nedelje Studio B dobije upravo sa radom katastra. Da li i koliko imate posla ovih dana? Pa, posla ili je to, imam... Ili je to uvek isto? Nema sezone kod vas? Pa, sezona, recimo, kad ima manje posla, to je ono leto, kad je... Kad su odmori, sezona odmora, inače 11 meseci, da kažemo, isti tempo. Tih možda mesec dana neki bude malo niži, ali da. U osnovi je to baš ono... Pa kad pominjete osnovu, da od osnove i krenemo, kakva je procedura podnošenja zahteva za upis u katastar nepokretnosti? Šta je pravilna procedura? Pa pravilna procedura, kad ste rekli podnošenje zahteva, mi smo pre... nekih 7 godina krenuli u te reforme koje su vrlo uspešne, tako da smo već, mislim, najveći deo, preko 90% tih zahteva prebacili na obveznike dostave i profesionalne korisnike. Znači, obveznici dostave, to su javni beležnici, onda sudovi, javni izvršitelji, a profesionalni korisnici su advokatske kancelarije i geodetske organizacije. Tako da, zahvaljujući tome, mi smo mnogo popravili proces rešavanja zahteva, tako da su poslovni procesi dovedeni do nivoa, znači, maksimalne digitalizacije. Analogno je ostalo to o čemu vi sad mene, mislim, pitate u ovom trenutku. Da, dolaze građana na šalter i predavanje u analognom obliku. Znači, ta procedura još uvek postoji, mada smo mi pre nekih 2 godine imali ideju da to ukinemo, međutim, zakoni su takvi da omogućavaju građanima i dalje da dolaze na šalter i predaju svoje zahteve, obzirom da imamo još uvek građane koji nisu upisali svoje nepokretnosti, što zbog isprava koje nisu uredne ili nisu podobne, ili zbog toga što ima imovinsko-pravne odnose sa svojim, da kažem, ili rođacima, ili su korisnicima sa kojima su na nepokretnosti. Ali to je više pitanje za sud, jel? Pa to je više pitanje, da. Bravo, bravo. Znači, upućeni ste u materiju, tako da je. Pa naučili smo ponešto za ove duge godine saradnje. Da li građani mogu takođe elektronski da predaju zahtev? Pa građani mogu neke zahteve, znači vezano za list nepokretnosti, kopiju plana i tako, mislim, te neke vanupravne stvari. Ali upravne stvari, znači rešavanje imovine, odnosno upis u katastar, mogu podneti ako, znači, nemamo ovu proceduru preko ovih obveznika dostave i profesionalnih korisnika, mogu da predaju na šalteru tako što će zakazati termin koji je moguće zakazati preko naše aplikacije na portalu rgz.gov.rs ili pozivom infocentra koji je takođe dostupan, je broj telefona na našem portalu, tako da su to dva načina. A sad imamo i građana koji nemaju mogućnost ništa od tih znači puteva da iskoriste. Oni dolaze kod nas u katastar pa zamole, odnosno mi imamo na šalteru ljude koji to mogu da urade umjesto njih, znači da kroz aplikaciju njima zakažu i kažu im termin koji im je odobren od strane aplikacije da mogu doći i predati svoj zahtev sa ispravom. Da li ohrabrujete građane da pristupe tom elektronskom, da kažem, modelu kad im se već nudi ta mogućnost? Jer to uprošćava stvari ili... Pa to uprošćava iz razloga što ne moraju da se maltretiraju, da dolaze. Jer naša ideja jeste bila od samog starta da nam stranka ne dolazi uopšte na šalter ili da dođe eventualno jednom na šalter. Tako da to pomaže i nama da budemo, što kažu, produktivniji i efikasniji. Znači da budemo racionalni, da radimo svoj posao maksimalno ono. E sad, kad kažete maksimalno da radite svoj posao, ono zbog čega nas građani najčešće zovu jeste rok u kojem se neki predmet rešava. Postoje nekad te komplikovane situacije, ali postoji potpuno čisti slučajevi kada građani, ne mislim konkretno na Zemun, mislim na službu katastra generalno, čekaju i po 2-3 godine da se potpuno čista situacija sprovede u zapis. Nekad to bude jako brzo, nekad se ljudi oslanjaju na advokate, na one koji imaju kontakte, koji imaju veze. Ali zašto se toliko čeka? I koji je zvaničan? Postoji neki rok koji je vaša obaveza? Naša zakonska obaveza jeste propisana i našim zakonom, a i zakonima koji regulišu materiju upravnog postupka. Mi imamo zakon o postupku upisa u katastar nepokretnosti koji je propisao neke rokove za ove predmete, zahteve o kojima sam pričao, znači od strane obveznika dostave i profesionalnih korisnika. Tu je rok 5 dana i mi smo tu maksimalno ažurni i rešavamo te predmete u roku ako nema tog prethodnog zahteva, odnosno ako već nema podnet zahtev ili rešenje koje nije konačno, odnosno pravosnažno na toj nepokretnosti. Dok ovi zahtevi o kojima pričamo, koji dolaze na šalter i u analognom obliku,
verujte, to je većina zahteva koji se podnose više puta sa ispravama koje nisu podobne. I nije tu problem da li je komplikovan sam predmet, odnosno zahtev ili nije, nego je problem u tome što je količina tih predmeta koja se već koliko, evo, to je već 12 godina je katastar nepokretnosti kao javna evidencija, znači službena evidencija u Srbiji posle katastra zemljišta i zemljišnih knjiga. Tako da su to predmeti koji su ostali još od tog izlaganja, odnosno formiranja katastra nepokretnosti pa nadalje. Tako da imamo žalbe, pa onda imamo upravne sporove pred upravnim sudom i to su stvari koje su ukočile neke nepokretnosti da ne budu upisane, odnosno da nemaju zvanično titulara još uvek. Dobro. Šta vas građani najčešće pitaju? Osim tih rokova i molbi da se neki predmet konačno reši, ako već nije, šta su njihove najčešće nedoumice? Pa verujte, obzirom da je katastar nepokretnosti transparentan, odnosno Republički geodetski zavod, menadžment Republičkog geodetskog zavoda je učinio da na građanima bude sve dostupno što je upisano u katastar nepokretnosti, što u alfanumeričkom, što u grafičkom obliku. Tako da na portalu GeoSrbije imate mogućnost da vidite gde se nalazi vaša parcela, objekat, a na KN webu možete ući i vidjeti list nepokretnosti. Znači, da li postoji teret, ko je upisan kao vlasnik, da li je jedan kroz jedan vlasnik ili su u pitanju suvlasništva. Ima nekih tereta, nema, to sam već rekao. I šta? Građani kad to sve pročitaju, mislim, niko od nas nije vešt da sve razume i da sve protumači na pravi način. Naravno, mi smo edukovani u oblasti uglavnom. I to se ne očekuje od građana. I kad to sve pročitaju, onda budu te nedoumice. Onda nas normalno i kontaktiraju i šalju mailove sa pitanjima. Mislim, najčešće pitanje koje sam ja sretao zadnjih godina jeste kad pročitaju na KN webu u listu nepokretnosti da postoji objekat i oni znaju da je to njihov objekat. A onda kaže objekat nema vlasnik, odnosno vlasnik nije utvrđen. Onda dolazi stranka i kaže kako nije kad je to moj objekat, ja tu živim ne znam toliko godina, izgradio sam ga tada i tada. Znači stranka nije upućena da je trebala da dođe do upotrebne dozvole i da se upiše taj objekat na njeno ime. Ok, recimo dešava se to i danas. Katastarska parcela na kojoj je objekat je upisana na vlasnika, odnosno lice koje uživa, a objekat se vodi kao da nije utvrđen vlasnik. I onda ih mi edukujemo, mislim, postoji u okviru sektora za katastar nepokretnosti i odeljenje za pravnu podršku koje odgovara na sva pitanja i objašnjava građanima. Znači, potrebno je da dođu ili do upotrebne dozvole ili do mogućnosti ove legalizacije ili ozakonjenja, obzirom da je zakon omogućio i ljudima koji su prekoračili te građevinske dozvole i projekte da dođu do legalnog upisa. Ali to moraju ti investitori da rade, a ne građani, oni kupci stanova pojedinačno ili mogu i kupci stanova pojedinačno? Mogu i kupci stanova pojedinačno, ali kad pričamo o investitorima, oni imaju obavezu da dođu do upotrebne dozvole. Bez toga ne može ništa. Bez toga ne može, da. I zato je urađena ta objedinjena procedura koja je isključivo elektronski, sve u digitalnom obliku. I to ne rade građani sami. Ne rade građani, to rade isključivo investitor. Za kraj, hoću da vas pitam, da li je u Zemunu sada nešto bolja situacija posle kolapsa koji je bio ne ove godine, ne prošle, nego pre 20 godina i 30 godina kada su deljeni placovi u Zemunu za gradnju, pre svega ljudima koji su bili u teškoj nevolji, u izbeglištvu, a da nije bilo nikakve pravne ni papirološke potpore u tom smislu. Dakle, da li je sada na vašoj teritoriji Zemuna situacija bolja i čistija i uređenija? Jeste uspeli to da izlečite, te boljke 90-ih? Pa, mislim, što se tiče katastra, katastar tu maksimalno radi na tome da to bude ažurno i da sve što je rešivo, reši maltene u tih 30 dana koliko zakon o upravnom postupku predviđa da dođe do izrade rešenja, odnosno odluke. A ovo što ste vi napomenuli, to su parcele koje su velike površine. Znate, ja sam već koliko godinu dana u katastru nepokretnosti Zemun. Prvo što sam naišao na probleme, to su te velike parcele koje su od 40, 50 pa preko 100 hektara u dve katastarske opštine u Zemunu. I tu postoji masa zahteva, znači od 50 do 150 zahteva koji su nerešeni. E sada, primetio sam da ima puno zahteva za ozakonjenje, odnosno stigli su od strane opštine Zemun su dostavljena rešenja o ozakonjenju tih objekata. Tako da mi pokušavamo spajanjem tih zahteva i rešavanjem u jedinstvenom postupku da rešimo što brže možemo te predmete.
ali dolazi do situacije da se opet neko žali, da li ćete se žaliti, obzirom da su to parcele na kojima većinom se dalje vodi javna svojina i korisnik, recimo neki pik, zemlju i ostali koji ne postoje. To je rešivo. Samo strpljenje. Potrebno strpljenje, potrebno je i da lokalna samouprava malo poradi na tome. Obzirom da su to velike parcele, ima tu nekih tehničkih rešenja da se dođe do neke preparcelacije i smanjenja tih površina da bi se smanjio broj predmeta onda na tim parcelama. Mnogo hvala što ste jutros bili kod nas i hvala za ove konkretne savete. Dakle, samo strpljivo i što se papira tiče, što čistije i potpuno u skladu sa onim što su preporuke katastra. Slaviša Tomović vodi službu u Zemunu.